Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Andrija Milošević, Milan Kalinić i Milan Vasić. Muzički gost Andrija Milošević. Zabavlja vas bend Anne Steidochar. A sada, čovek koji peva sa braćom, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dugo ste čekali, počnite. Dobro večer, dobrodošli u moj skromni show. Kako ste, jeste dobro? Sve u redu. Jeste navikli na ovu novu godinu? Jeste, sve okej, okay, jeste. Da. Večeras ćemo da radimo po principima ministra Bačevića. Dakle, dobrodošli u 17.894. epizodu moje emisije. Nadam se da ste lepo odmorili za vreme praznika, jer smo po običaju spojili 827 neradnih dana. Ja sam bio na planini, a Bane bio u sjajnoj banji koja ima 1298 termalnih bazena. Imamo sjajnih 2876 gostiju večeras. Prvi među njima, naši predstavnici na pesmi Euroviziji u Albaniji, Marijan Dević Devil, Goran Ćirković Fajta i Uroš Džemić u Jail. A posle njih, ekipa predstave Pe, Vrate 2, Andrija Milošić, Milan Kalić i Milan Vasić. A sada, simfonijski orkestar Anne Steidochar. Ostanite sa nama, saznaćete ko će nas predstavljati na pesmi Euroviziju u Albaniji. Kokin brod, ti mi mala nisi rod. Da. Kokin brod, ja sam seksi oktopod. Da, da, da. Ti mi pričaš. Ja ti pričam. Ti koji se ceo slikaš za ličnu kartu, majmune jedan. Možda je mislio na mene, možda je mislio na mene. Popeću vas bre na vrh Evrope. A ne, sjajmo! Te bra, Zašto je Kalinić ljubio ćelu? Ne brem, za j***o ga, razumeš, on kupio Kosovo i nema Kosovo. Kupio i nema love da skupio, pa da, pa to je to. A čućete još glupih viceva Andrije Miloševića. Ne, slušaj, slušaj. Samo još jedan, moram za publiku, moram još jedan. Jesi ti pričao o cigenu koji igra za reprezentaciju? To sam teo te zamolim da ispričam. I just wanna you to know that baby you're divine.
Ceni me, Nade Štajter. Idemo dalje, može? Hvala, dođite opet. Vesti sveta. Jedna ruska špijunka je nedavno lansirala svoju modnu liniju. I to je jedina modna linija koju ne pratite vi, nego ona prati vas. U... U Njujorku je starac. Reci. A? To sam čitao u jednoj knjizi o komediji. Kažu da je najbolje za nekoga ko se bavi humorom da izađe, ispriča prvi fazon i niko se ne smeje. Jer realno ništa gore ne može ti se desiti do kraja emisije. Razumiješ to? Je li tako? Da. Ajde da probam još jednom. A? Ajde. U Njujorku starac je vozio auto putem u pogrešnom smeru. Sigurno je bio u fazonu, jebate, zakasnio sam, svi se već vraćaju. Ovo sledeće će Andrija da obožava. Vidim vest, pola Crne Gore na Facebooku. Bili bi i na Twitteru, nego Sokolovine crkuću jadno. Princ William je rešio da nastavi školovanje na Cambridge univerzitetu. Skapirao čovjek da će morati da nađe posao jer baba izgleda ne namerava da rikne. Dokumentarni film Justina Bibera napokon je u Beogradu. Film je jako sličan filmu Marije Šerifović. U tom smislu da i Justin prizna da je lezbika. U Veštačkom jezeru kod Jagodine došlo je do kompletnog pomora ribe. Izgleda da je Palma stvarno postao za badnje večer. Vidim još jedan naslov. Otkrivamo kako je zagađena voda u Užicu. Pa daj, brate, stavno. Pa što se sunčaš u majici s kratkim rukavima? Ko rumunski fizikalac. Skini se lepo, brate, normalno. Tu si odvrtan. Dobro, idemo dalje. U rubrici Verovali ili ne, pročitao sam u oglasima da jedan novosađanin menja tenk za Golf četvorku. Izle ove godine planira u Grčku, a ne u Hrvatsku na more. Piroćanac je izumeo uređaj koji štedi 50% goriva. Zove ga Sine. Da. Da. Što voli da mi grune ovaj aplauz. Mislim, on bi došao u Beograd da zaštiti patent, ali mu nestalo goriva na pola puta. Vidim vest, čivava sela za volan i napravila haos. Garantovano ženka. Stavno. Naš poznati ratni fotograf... Naš poznati... Ja sam mislio to sanja noća si... Naš poznati ratni fotograf Goran Tomašević je izjavio, ranjene je teže slikati nego mrtve. Pa da, stalno se nešto mrdaju. Žena zatvorenika zatrudnjela je spermom prošvrcovanom iz zatvora. Mali je bukvalno pljunuti ćale. Aleksandar Makedonski je otrovan biljkom koja je vesnik proleća. Što bi rekao Ero Ojdanić, jebe ga lasteve. I jedna zanimljiva anketa. Da li biste živjeli u kući u obliku WC šolje? Žene sigurno ne bi, jer bi muževi stalno zaboravljali ispuste krovu. Još jedna vest, muškarcima je kosa bitnija od pornografije. Pa kako kome, tako će li. Tako. I još jedno zanimljiv naslov na ženskim stranama. Kako žene reaguju zaista na penis? Na moj dobro. U slučaju indikacije, javite se najbližem farmaceutu ili lekaru. Interesantan naslov, motivacioni govor najružnije devojke na svetu. Ratnici, na nas će udariti svi, ali neće proći. Na...
Samo kratko ćemo politiku, ako se slažete. Može? Hvala, dođite opet. Odbor Demokratske stranke Vračar pokrenuo inicijativu za smenjivanje Dragana Đilasa. Kuku, majko, ovaj moj propade. Za vezivanje na zadnjem sedištu Toma Nikolić je dobio plaketu. Zasluženo. Nije lako da ubaciš ono unutar da škljocnemo. Pa kao u Srbiji. Pijemo otrove, udišemo sumpor. A što jedemo govno, nikom ništa. To je kao u redu. Da. To je u redu. Kao, da. Milan Bačević, znate ko je? Ovaj matematičar. Ovaj matematičar, jeste. Milanu Bačeviću preti izbacivanje iz SNS-a zbog izjave o 10.000 milijardi ulaganja iz Kine. Kuku, majko, ovaj moj propade. Da. Idemo kratko na estradu. Jedna lepa vest. Muzički festival Exit je u Holandiji osvojio nagradu za najbolji muzički festival u Evropi. Dajte veliki aplauz za njih. Bravo! Svaka čast! Tradicionalno, svake godine u ovo vreme, imamo akciju Ponovo radi bioskop, Jameson konkurs za najbolji amaterski film. Snimate film! Film snima! Batmanka! Catwoman! Ste pitao ja nešto? Se smeješ ti? Darth Vader! Zona Zamfira. Ti si onaj iz Vriska, onaj šta... Tebe ne znam. Bez reditelja. Reditelj. Čuti bre tu, ti si reditelj, Miran Bodri. Ja sam kamerman. Ti si kamerman. Snimam mobilnim telefonom, budžet nije bitan. Pa budžet nije važan, ali važno je da plašite ljude po ulicama. Ma ne, mi snimamo... Ova devojčica mogla da padne. Sa one ljuljaške da se povredi. Ma nije, mi snimamo kultne scene iz kultnih filmova. Za Jameson Factory konkurs. Film za 60 sekundi. Piraterija? Ma ne, konkurs je javan. Može svako da učestvuje. Evo, sve piše na J Factory sajtu. Gde? Evo ga. Snimiš film za 60 sekundi, postaviš ga na sajt i pozoveš prijatelje preko Facebooka da glasaju. Zločinačko udruživanje. Prvih pet filmova, najboljih, domaćih i stranih, ulaze u veliko finale. A stručni žiri bira pobednika. Ništa ja ovo ne razumem. Čekaj. Joj! Pobednik u konkurenciji za strani film osvaja put u London i učešće na Jameson Empire Awards festivalu. A pobednik u konkurenciji za domaći film osvaja profesionalnu kameru i Jameson paket. Čekaj, ovo je pljunut ovaj, kako se zove ovaj? Ti si isti Anica Dobra. Ako sam ja Anica Dobra, onda si ti Gordon Kičić. Pa ja jesam Gordon Kičić, ovo je moj film. Stop! Šaljite svoje filmove. Mi ih ocenjujemo. Idemo dalje. Era Ojdanić se ženi po drugi put. Eto, mi ga ovde zezamo da nema mozga kad ono stvarno uvijek. Doris Dragović je izjavila da je u Splitu nerviraju Kinezi i Nemci. Opa, Srbi pali na treće mesto. Dobra priča. Jeste čuli ovo što se šuška za seriju Ravna Gora? Da, priča se o prekidanju snimanja serije Ravna Gora. Pa gde baš sad kad konačno treba nešto se dogodi? Još jedna vest koja je uzdrmala Srbiju. Simonida sa Farme dobila je ponudu da snimi pornofilm. Da, snimanje je planirano čim se nađe partner ili nikada. Oglas za partnera glasi potreban porno glumac sa iskustvom u alpinizmu. Jovana Nikolić je izjavila, mislim da mi je Daniel ukrao vibrator. Možda ga je samo negde zaturio. Glavna vest ovih dana, Jelena Karleuša prodala 9 karata za doček. Lažu novine, prodala je 13. Ja ne volim kad novinari lažu, to mi je već...
Čak mi jedna prijateljica javila da je prodala 14. Evo, neka bude da je prodala 14 karata. Jelena Golubović poklonila je brushalter konobaru u Sarajevu. Čisto da vidi čovjek kako miriše ćevapi kod nas u Beogradu. Daniel Libović kaže, sa Jovanom sam hteo deco, a sad ćemo se videti na sudu. Može zato Karleuša želi mene da vidi na sudu. Mora da je okej. Mora da je okej. Jednom napraviš lepo i pametno dete i posle ti ne daju mira, razumiješ? Stanija piše autobiografiju i u njoj će navesti sve svoje muškarce. Ali ako u kući već imate telefonski imenik Beograda i Novog Sada, ne morate kupujete. Mimi, Yellow Pages. Mimi Oro je izjavila, volim da sam glupa. Eto kako se nekim ljudima svi životni planovi ostvaraju. I kao što sam rekao, Era Ojdanić predstavio buduću suprugu i nećete verovati, devojka ima oči. Imamo sjajne goste večeras, naši predstavnici na pesmi Euroviziji u Albaniji. Marijan Dević Devil, Goran Ćirković Fajta i Uroš Džemić u Jail za 5 sekundi ovde. Vreme za moje večerašnje goste. Sa nama će biti predstavnici Srbije na pesmi Eurovizije. Marijan Dević Devil, Goran Ćirković Fajta i Uroš Džemić u Jail! Dobreče, momci, dobreče, dobrodošli. Dobrodošli u moj skromni šou. Veliko mi je zadovoljstvo da gostujete kod mene. Eto, ja vas jurim već 3 godine i nikada nisam uspeo da vas dovedem u svoju emisiju. Sad je zgodna prilika. Branite boje Srbije na pesmi Eurovizije u Albaniji. I prvo što hoću da vas pitam, kakvi su vaši utisci, izvinite se, dobro, kakvi su vaši prvi utisci pred put i kako je to braniti boje svoje zemlje u Albaniji, koja je tradicionalno komšijska ova zemlja? Da, pa, eto, mogu na početku da kažem ovde. I hvala ti puno što si nazvao i hvala ti puno što učestvujemo. I hvala ti puno. Ono što sam hteo da kažem jeste da zaista osjećamo se lepo, da nam je velika čast, veliko zadovoljstvo što ćemo baš mi predstavljati našu zemlju. Da smo mi ipak ljudi koji su zaista društveno odgovorni na neki taj način koji će... Ako mogu samo prosto... da prekinem... Pa ne, ne, pa ćeš samo da kažem. Ne, ne, želim samo da se zahvalim, pošto nas je prvi put sa Skupština organizovala glasanje, da ne kažem na arhaično, onako, na srpski, daštanje, u vezi izbora Eurovizije. Tako da su nas izglasali dvotrećinskom većinom i ovom prilikom želim da ih pozdravim. Hvala, Skupštino, dvotrećinska. Hvala svima, parlamentu zaista. Parlamentu zaista, ova jedna trećina koja nije glasala za nas. Naravno, da se mene tiče. Tako je. Ne bi to. Ma, bit će, pa dobro. Nećemo da budemo nekorektni. Ne daj Bože, ne daj Bože. U vremenu u kojem se nalazimo da je totalni sunovrat muzike, evo, meni je drago da imamo tu priliku da pokažemo da ipak srpska muzika može da bude prava, da smo spojili 3 nespojive stvari, hip-hop, pop, ali u suštini ovo je jedna rockerska pesma, zato sam ja tu. Zato sam ja tu i to je najbitnije. Znači, eto, uspeli smo u Srbiji i rock da pošaljemo na... Na Eurosongu. Pa ne, znaš kako, brate, znači mi... Hvala ti. Ovo za mene. Ovo za tebe, da. Hvala vam puno. Znaš kako, brate, znači... Znači, može, brate. Znači, znaš kako, brate, mi idemo tamo da pobedimo, brate, dignemo pehar, brate, kapiraš? Jer, znaš kako, kao što kaže naš narod, brate, pehar. Nema tamo pehara.
Možda ima Albanija. Albanija, nešto ćemo da dignemo, brate. Što kaže naš narod, brate, ono. Ili, brate, ono. Ili gol gostima, ili gosti u golu. Ili gosti u golu, tako je, da. Htio sam što da vas pitam, naprimo, jednu paralelu. Kada su prošli put učestvovali Moje tri, one su takođe bile vrlo zanimljivo kostimirane. Evo, vidim da je Devil ovde kao ambasador Angole, Milan je kao i Vorio si. Ja bih više rekao da je Devil kao Rade Jorović u najboljim danima. Žene vole oficire i ovo, da. On meni to priča. Ko je radio styling? Jako je zanimljivo, zaista. Jeste imali to nešto isplanirano ili... Imali smo, naravno, gospodinica Radojičić, izvesta gospodinica Radojičić je, nam je pomogla u svemu tome, ali ono što zaista je katastrofalno u svemu tome, mogu da kažem i mogu ovom priliku da se izjasnim i da kažem ono što sam zaista mislio, jeste da ispratim i svoju misao. A to je reći. Šta reći? Naravno, šta reći, šta savjetovati? Kakav savjet dati? Kako se on obukao, čovek? Mislim, sramota. Dakle, pogledajte. Pogledajte ovo. Treš čarobnjak iz Oza. Mislim, užasno. Užasno. Ovi, ali kad odemo tamo, ljudi će misliti iz ove komisije sa Eurovizije. Ja ne razumijem ove zihernadle dole. Šta? Da, pa ima neke. Idem šoro moka bistra, važniji sam od ministra. To, da. U džel, ti si vidim u svom onom prepoznatljivom fazonu. Pa u prepoznatljivom, brate. Ja sam prepoznatljiv i onda je prepoznatljiv fazon. I fazon je prepoznatljiv. Ali mi smo zadovoljni. Ivane. Jako lepo, ne, jako lepo izgledate. Zaista jako lepo izgledate. Ali ono što ti da vas pitam, takmičenje se održava u Giro Castri. Da, tako je. Da, rodno mesto Envera Hodže. Da li znate ko je Enver Hodže? Evo, Marine, vi. Veruj mi, ja bih to pitao prvo u Džejla kao najvećeg intelektualca među reperima u bloku. Kako da ne, brate, taj, kako se zove, brate? Enver Hodže. Enver Hodže je bio, generalno, dosta je radio i mogu reći da on sigurno zna, brate. Da, da. Fajta... Ko ne zna ko je bio Enver Hodža, bože, centar for Partizana. A ne, da ti kaj, ne. Enver Hodža je jedini šipter koji nikad ne igra u Partizanu. E pa do, ja znam da ih je bilo puno, pa možda sam jest, se zbunio. Jeste, ovo je jedini nije. Izvini, da kažemo za decu koja, ne znam, Enver Hodža je bio političar, naravno, vladao je Albanijom dugo vremena. I sve dok nije umro, tako reći. Tako je, a umro, šta? Pa... U Albaniji ko nije zaigrao za Partizan, taj je... Ta je umro. Hoćemo da kažem već ako idemo tamo i predstavljamo našu zemlju, što mi je velika čast i Bože pravde će biti u svima nama, jeste da morate znati nešto i o toj zemlji. Morate. I morate otići bez predrasuda. Mislim da je vreme da jednostavno neke predrasude uklonimo iz naših srca. Mislim da je vreme da svi mi budemo jednaki. Mislim da je vreme da svi mi budemo... Jedno. Ko je zašto zadužen u ekipi? To je uvek pitanje koje se postavlja. Marijane, vi ste proslavljeni pevač. Pretpostavljam da vi treba da date tu vokalnu snagu vašoj ekipi, da se od vas očekuje da te vokalne delove... Na kom jeziku priča, bre? Zaista, što bi klinci iz bloka rekli, pokidate, je li tako? E, da, vidite, to je razumeo. Vidite kako mu okice odmah... On je na pokida je razumeo. Da, on na pokida je razumeo. Svi moraš malo da pričaš, znaš ono, veruj mi. Ja pre Eurovizije sam vratio svoje dugo 50 eura, brate, tako da na Eurovizu idem potpuno nezadužen. A ti ćeš repovati, ili tako? Ja repujem i nezadužen sam skoro. A šta će vam onda fajta? Pa zato što, pazite ti kažem, ja sam stvarno napravio jedan od svojih najvećih hitova u protekle vreme, sigurno. Moja publika zna, moji fanovi. Ja mislim da znaju, sigurno. Znaju 100%. Tako je. Znate svi one čuvene stihove, moja pesma Kokin Brod. Kokin Brod je zaista bila na svim listinzima, tako da se izrazim i da tako kažem, radio Dženerika i ostalih radija, na prvim mestima. Kokin Brod, Kokin Brod, to je ljubavna pesma, vrlo emotivna. Kokin Brod, Kokin Brod, ti mi mala nisi rod. Da. Kokin Brod, Kokin Brod, ja sam seksi oktopod. Da. To je sad, jel tako, sinonim za... Eto, imat ćemo u ekipi i hobotnicu. Inače, za mlađu publiku, oktopod i hobotnica su vam skoro po iste stvari. A inače se ne plašimo da idemo u Albaniju, brate, jer tamo najbolja ganđa, brate. Gde je ganđa najbolja, mirni su ljudi. To je, znači, brate, tvoja teritorija. Moja, brate, ono, maksimum. Hoćeš doneti nešto ortacima iz kraja? Pa vidjet ću, brate, razmišljamo o tom. Ako pobedimo. Pitao si, Ivane, izvini, pitao si ono najvažnije pitanje, koje je moje zaduženje. Da, nije to najvažnije pitanje, nego meni je najčudnije, otkud ti... On nema zaduženja, brate.
On je, bre, propali roker, brate, kapiraš? Ja sam hteo da ga vodim, da ga upoznam sa Enverom, ali kažeš da umro, tako i to neće moći da... Tako da je sad pitanje, sve da li da ide ovo? Propala rokerčina, brate, ne znam ništa. Jeste, da, da, da. Dobro, ovo je sve, nije to baš tako. Nećemo sad u emisiji. Dobro, da li bilo ko od vas može da objasni šta fajta radi? Čekaj, propali roker, te nije sramota, bre, tako priča? To nije sramota. Došli smo na televiziju zajedno, propali roker. Pa to ti je realna situacija, brat. Đubre, bre, malo. Nemoj da se vređeš. Smradu mali odvratni, bre. Smradu mali odvratni. Pa ne, brat, sad ne vređe. Đubre malo. Dobro, bre, smiri se malo. Govance malo, brabonjku malo. Ali, smiri se malo, ozmijete ga. Dobre, tu je čovjek, jebate se vređe. Pa da ti nima propalo grokira, bre, još bih hopovo po smrdljivim podrumima, znaš? I možda kad je lepo vreme, neko bi te izveo u Knez Mihajlovu da skakućeš ko majmuče, bre, nulice. Znaš, majmune mali. Aj, ti si ne veše, bre, ti si posebno priča, bre, i tebe slušam. Šta šta mi je, debeljuco? Ajde, bre, ne... Možda je mislio na mene. Šta si Zino? Možda je mislio na mene. Ne, ne, mislio sam na njega. Šta si Zino? Hoću ti stavim jabuku prase usta. To dobro si Zino. Za tebe vređa me. Šta se ti čudiš? Pa i ti da me nisi upoznao. Vidi, još bi grokćo za gastarbajtere, znaš. Tamo bi te vrteli ko prasence, bre, prase debelo, vepre jedan, bre. Super, evo Ivane, da iskoristim. Detetu mi je rođendan. Evo, sine, da ti kažem, imat ćemo i animatora, pojavit će se ko Teletabis. E, znaš, sine, ko Tinki Vinki će da dođe. A tako, prirodno, samo se pojavi. E, ja nemam. Debeli, vepre jedan. Čekaj, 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 sam ti kažem, ni za tebe nije izgubljeno, ima još šanse, možda se popneš još na neku terasu nekog javnog hotela s dve zvezdice u Sutomoru i tamo da pevaš. Al da te dizelica digne, debelije, znaš, jer ne možeš sam da se popneš. Možda je mislio na mene. Šta me bre gledaš, šta si zivao? Ti meni pričaš to. Vas dvojica mi pričaš. Ti mi pričaš, ja sam debeli, ja sam ovo, dizelica, hoteli. Jeste, ja ti pričam. Ti mi pričaš. Ti mi pričaš. Ja ti pričam. Ti koji se ceo slikaš za ličnu kartu, majmune jedan. Možda je mislio na mene, možda je mislio na mene. Nisam mislio sam na njega. On meni da priča. Ljudi moji, verujte mi. Ja vam kažem, gledao sam 100 puta. Znaš kako igra fliper on? Znaš kako igra fliper? Ovako igra fliper, bre. Pa znam. Ovako igra fliper, bre. Njega deca kad ide u parku misle da je poni. Prase! Hoće da ga jažu. Šta? On je jedini čovjek koji možda bude konduktor u tanku. Veruj. Ne skinj. Ajde, bre, kad ustaneš ujutru, bre, džogiraš ispod kreveta. Ajde, priznaj ljudima. Pa zahvaljujući meni, bre, idete u Girokastro. Zahvaljujući meni, popeću vas, bre, na vrh Evrope. A ne, seri, molim te, bre. Šta ti, bre, na te... Ja se izvinjam svima koji gledaju, ne vas sereš, brate. Ja vas, bre, vodim na Euroviziju, brate. Moje dva ortaka su, brate, gepekovali ove žirije, brate. Zapretili im da će im pobiju porodicu i da glasaju za nas. Ja sam dobro što pričam. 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 Ne, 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 pa nemoj da ste... Pa sam, hajde ti šta snimate? Šta ti imam još, gdje tamo? Pa nemoj snimatelja, pa nemoj. Fajta. Fajta, pa nemoj. Što bi rekao Žika Šarenica, evo nas. Ja, pošto imam ove rezervne goste, ja predlažem ogledamo Srbiju u svemiru, pa će da nam dođu Andrija i Milan i Milan i ovo. Može, Srbiju u svemiru, molim. Srbiju u svemiru. Poštovani prijatelji Narodne medicine, dobroveče i dobrodošli u još jednu emisiju Narodna medicina, travar i šaman, Drempetić dr. Marijan. Ja sam Drempetić dr. Marijan, a sa mnom je i moj, da kažem, medicinski brat i više od toga, dugogodišnji prijatelj Javorina. Vi vrlo dobro znate da ja lečim narod, da kažem, onako narodnim medicinama koje su zaista uvrežene u nas, da kažem, u našem narodu. Pritom koristim knjigicu, jedan jedini primjerak iz 17. veka, Sava Putnik je napisala Narodni travar i šaman, gdje je opisano, ovo je moj primjerak, lično potpisan,
sceni 17. vijeka, gde je tačno napisano kako se koja bolest, da kažem, klasifikuje i kako se rešava. Sa nama je i naš bolesnik, pacijent, da kažem, Zlatko. Zlatko, dobroveče. Mater te je poslala, njega je mater poslala. Kaže, stalno ima šarlah. Ne zna, žena više je šerbeta. Pa šta radiš ti, sire, s tim šarlahom? Kako stalno tako šarlah? Ajde da vidimo šta kaže knjiga Starosavna, da kažemo, o šarlahu i njegovom načinu lečenja. Lek je u Lukago. Šta? U Lukago. U Lukago, tako. Ja sam alergičan, da. Šut, šut. Dakle, šut, u Luku. Šut, kad doktor govori. I zaista, zaista vam kažem, da li postoji neko od vas ko do sada nije čuo za učinkovitost luka u ubijanju bakterije? Ko nije čuo kako luk može da jednim, da je kažem, šut, potezom razbije bakterije? Jer moja mater, ona je bila šaman, izuzetan šaman u našem srezu. I ona je sama znala i koristila luk u ogromnim količinama. To je jedan od razloga zašto sam i ja otišao od kuće ranije. Ali ona je bakteriju mogla da kažem da ih uništi jednim potezom. Jer kod nas u selu dolazile noćne utvare. Noćne utvare, one bakterije koje su uzmele... Kako se zvale? Bele, obličija čoveka uzme žene. Jedna je djeta, djevojčica, iz bunara ona izlazi. Kosa joj je napred prebačena. Daj Bože da te ona se prijavi. Ne, daj Bože, nikad ne ponovilo se, ne povratilo. I mater moja noć kad ona podrigne. Bakterija, kao morska pjena. Poslije, mater... Ja sve razumijem, sam alergiju. Šut, govori doktor, ljekar. Imam alergiju. Dobro. Zatim ćemo preći na sam čin izlečenja. Dakle, potreba nam je luk. Doktore, ja sam moram da kažem da ja alergiju... Šut, na... šut, evo, molim te, Zlatko. Pa, evo ga. Dakle, jedan... Nemate, molim vas da se... Evo, svi znamo kako izgleda, da ne kažem, lučna glavica. I sad treba pacijenta da kaže, jer naš je čovjek otišao u drugu krajnost. Pogotovo mlad čovjek. Pogotovo mlad čovjek. On se kaže gnuša luka. Kaže, guši ga, smrdi mu iz usta. Kaže oni meni, pa ne mogu ja, doktore Drempetiću, izlazit u diskoteku, ludilo da ja poslije da koristim luk i onda mu se nositi iz usta. A ja kažem, ali sine, hajde da učinimo da ta njegova negativnost bude u neku ruku, da kaže, medicinska pozitivnost i prednost. Zbog toga sam ja Zlatku pripremio recept koji će šarlah odnijeti kao običnom rukom da je odnešena jedna morska pjena. Samo nešto, stavite, molim vas, ja ne smijem se, alergičan sam ljudi. Ima ko hoće, ako on neće. Ima ko hoće, ako on neće. Ajde. Alergičan sam ljudi, ne mogu da to... Ja ću držati, ja ću ovaj držati da izvlačim. Ajde. Evo, vidite kako izlaze. Pa se on skori ruku! Ne smijem, ljudi! Pička ti materina, ona kaže da ne smije. Pa možda... Pa hoćeš drugačije malo, jel? Hoćeš analno! Ima drugi način. Hoćeš analno da uđem s lukom? Moja mater je zala i rekla da to nikako ne koristimo. Rekla mater izričito da ne koristimo. Alergija! Imam ja injekciju! Inače, mi proizvodimo injekcije. To je zaista čista esencija luka, da kažem. Od toga bi umro, doktor, odba! Ajde, nos. Ajde, ajde. Vidite šta radi, vidite šta radi. Vidite šta šarlak radi kod čovjeka. Gledajte to. Gledajte vi kako on drma meni. Zrčepiš mu nosić i da on pljava izlazi. Jel ga hvataš? Evo. Vidiš kako se umirio. Nema, izašao šarlak iz čovjeka. Ko da ga nije ni bilo. Hoću ja sad odmah poće vapit ovdje. Brankica samo ona močila, rekao, sušite se. Stani. Za kraj emisije vidjeli ste kako je uspešno rešen šarlak. Sad ću vam pokazati i još jedan, da kažem, ekonomski propagandni. Imamo sekunde na televiziji, pa... Za pravljanje pomade od luka. Dakle, ovim se razbije i nanosi na bradavicu. Vidimo se sljedeće nedelje kada ću vam pokazati kako ljuskom oraha lečimo šulj. Ja se izvinjavam se svima zbog ovog malog incidenta. Imamo rezervne goste, sa nama su večeras Andrija Milošević, Milan Kalinić i Milan Vasić. Momci, dobreče. Dobreče. Ste vidjeli ovi pevači šta radiš, Bože, blagi. A nije, ti zoveš svakog u emisiju, stvarno. Nije, stvarno i meni je više na vrh glavi, istino ti kažem, tih trash likova koji tako dolaze i
nešto pevaju neke pesme potpuno neverovatne. I to su ljudi koji su preplavili bukvalno sve, razumeš? Pa ja uopšte nisam fan te muzike, nego ko velim predstavljaju Srbiju, pa dajde ispala tuča iza, bre. Kako, izvini? Ispala tuča iza. Je bilo ozbiljno? Stvarno? Ko je dobio? Mi čekali da uđemo, oni su tukli. A ko je dobio? Ko je? Pa tukli onog malog, onog mršavog. Onog repera, a? Repera. Onog što je građen ko skakač s motkom, samo fali skakač. Samo fali skakač, da. A tu koga onaj pingvin, brate. On je mali plavi, onaj. Kako je zovu fajta, a? Šta si ti o pevačima da kažeš, Andrija? Pa nije, nego stvarno su, mislim, ova grupacija koja je sad bila tu. Ja znam da ti, naravno, moraš da ovodiš neke zanimljive goste u svoju emisiju. Pa gde su oni zanimljivi? Pa jesu, jesu zanimljivi. Aktuelne i zanimljive. Oni su aktuelni, a vi ste zanimljivi. Tako je, bukvalno. Bravo. Oni su stvarno aktuelni i to se vidi iz svake pore, bukvalno seljakluka koji oni pronose diljem naše zemlje. A kako komentarišete ovo? Dosta kažu za vas trojicu da počnete na njih, da ličite malo ovako. Da... Pa to su zli ljudi. Zli jezici. Zli jezici. Bože, me oprosti da ličim na one budale. Reci, da. Šta izaziva tu ljubomoru ljudi prema vama? To mi nije jasno. Dalje da ste nešto lepi niste, da ste uspešni niste. Ne znam zbog čega bi vas ljudi mrzili. Ne znam, mislim da to ova trojica iz Peva i Brate, te predstave. Znaš šta predstava na Peva i Brate, što nas svi... Ja sam predstava, Peva i Brate. Dobra je predstava, to sam čuo. Pa znam, nego svi gledaju, sada će 30. kao svi da idu u dom sindika, ovaj, u Novi Sad, u Spence 30. Da gledaju, to će da bude puno tamo i tako dalje. Međutim, ja ne volim, stvarno, to je prekomercijalno. Recimo, na njihovim predstavama se publika smeje. Fuj! Pi! Užas! Fuj! Aplaudiraju ljudi, veseli su. Aj što se smeje, to je strašno. Nego predstava dobija i nagrade na najboljim festivalima, najjačim u Srbiji. Ajde, ne laži sada. To je normalno. To je nemoguće. To je katastrofa. A to je nemoguće. Jagodine su dobili nagradu. Užas, Bože. Ja ne mogu da vjerujem. Sad su dobili, koje nagrade? Pa recimo, za najbolju predstavu, pa onda ovaj glumac... Kako se zove? Kako se ovaj? Ovaj Milošević. Milošević. Užas. Dobio dve nagrade. Andrija, znam. Da, Ćurana. Ne, Andrija, nego ovaj. Marijan Dević. Marijan Dević, da. Što dobio? Dva Ćurana, a? Da. Malo mu jedan Ćuran. Gora dva komada. I Uđelj dobio jednu malu. Šta je Uđelj dobio? Da, isto za najbolje glumca. Ćurančiće je dobio. Da, Ćurančiće. Dobio Ćurančiće. A publika ih voli i to ti je to, brate. Mislite da... Aj, dobro, ajde da vidimo instant. Ja imam instant iz te predstave. Pogledamo... Nemoj, molim. Pa da pogledamo. Tu je to daleko minuto. Kratko minutu. Ajde, pogledaj, ću majzaj. Ajde, nemoj da si na kraj srca. Murku kad ova zemlja ostaje bez heroja, bez idola, pojavljuju se tri obična mala čoveka i postaju novi national hero. Jeste, bravo. Ali mora da nam daje neku džinđu da mašemo njom. Ja ću ti dam džinđu, da ću da mašemo. Da će nam svima po džinđujima da mašemo. E, dobro, jer se potnemo, brate, na balkon Skupštine grada. Dole 10.000 ljudi. Dole 500.000 ljudi. Ma 750.000 ljudi. Ma milion ljudi, brate. Milion ljudi. Pobedničke pesme, kako je bilo? Oh my god, oh my god, na 100% u vladu Srbije. Jao, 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 i daće nam to ona orden. Brate, može neki pekar. Daće mi što će ti pekar, bre? Ende! Pa da pijemo bre šampanje tu iz njega, bre. Pa da prskamo dole za to. Ne, ne, ja je Đoković. Sada, da... Da probamo ozbiljno. Prošle je pune dve godine od vašeg gostovanja kod mene, kada smo najavljivali predstavu Peve i Brate, koja je tada već bila popularna, ali je bila na nekom 30. 40. igranju. Umeđu vremenu Peve i Brate 1 odigrali ste 200 puta, a Peve i Brate 2 već 40 puta, ako se ne varam. Upravo tako, Ivanoviću. Kako sada vidite taj put koji je iza vas? Koliko ste išli na živce jednom drugome? Koliko ste možda postali bolji prijatelji? I šta vam je ova predstava donela, a šta vam je odnela za ove tri godine koliko igrate to? Pa čudno, mislim, kako kažem, pitanje je, naravno, ajde po šablonu, uvijek te pitaju to kako ti je izgledalo pre, kako ti je posle, ali naravno, koliko ti donese, toliko ti odnese. Odnelo nam je možda gomilu nekih drugih poslova. Možda su ljudi, kada smo mi napravili veliki uspjeh, naravno, pošto u našem nekom kulturnom establishmentu, ajde da kažem, tom kremu, nekom umjetničkom, sve što je komercijalno, naravno, se uvijek očekuje na nož. Ovo je bilo zaista ultra komercijalno, mi se nismo od toga, nismo pravili distancu apsolutno.
Međutim, mi mislimo da ovakva vrsta angažovanog pozorišta, angažovanog teksta, male možda podvale publici u smislu da ti jednu tako, ajde da kažem, površnu priču u smislu tri tipa se našla pa imaju probleme pa ih oni rešavaju na sceni, privučeš publiku time, a onda u čitavoj toj šaradi raznoraznih postupaka, raznoraznih neverovatnih obrta, ti u stvari podvališ vrlo, vrlo ozbiljne opaske i ne samo opaske, nego vrlo neke ozbiljne teme, ozbiljne teme i ozbiljne društvene tektonske poremećaje. Jer suštinski ovo jeste priča o malim ljudima, običnim ljudima koji, kako ja kažem, tako kako gledaju na svet. Da reaguju na svetske potrese i promene. Razumeš? I onda je to u stvari, ja mislim, najveći doprinos ove predstave, da tako kažem, umetničkoj sceni i našoj kulturi ili subkulturi, kako god hoćeš, jeste upravo u tome, u tim nekim, možda ponekad i parolaškim načinom na koji mi to kažemo, ali ti ponekad publici jednostavno moraš i reći. Moraš tako predstaviti. Moraš tako reći. Da. Ja sam ja drugi deo nisam gledao. Ali prvi deo sam gledao i sećam se, zaista, to je neverovatna količina smejanja u sali. Ne mogu onako, da kažem, na bubi uhu se ljudi toliko smeju, istovremeno predstava šok i tako dalje. Ali zaista skoro nisam vidio u pozorištu. Ali izvini, samo ću sekund pre tebe. Moram, apropo ovog tvog pitanja, samo se zahvalim našoj publici, zato što, opet, nije floskula i mrzim kad ljudi kažu na televiziji imam svoje fanove ili ne znam ništa. Ali ovo su stvarno ljudi koji vole komediju. Jeste. I to su ljudi koji dolaze po 5, 6, 7 puta da gledaju našu predstavu i znaju tekstove, bukvalno znaju pre nas. Ovi moji dolaze 170 puta, ali i dalje ne vole komediju. Ne vole komediju. I dalje ne vole komediju. Ne, ali ću sada mimo svih trenutnih, tako da kažem, momenata koje nam se dešavaju, a to je da se publika toliko ne spominje, sem u onom smislu da ne dolazi u pozorište. Ja želim da se zahvalim našoj publici, da im kažem jedno veliko hvala, zato što zaista bez njih apsolutno ne postojimo. Zbog njih sve radimo, isključivo zbog njih, pa tek onda zbog nas i mi se tu nalazimo zajedno sa njima. Možda neka kinta ako bude i to. Nije sad, mislim, nije šećer u vodu, što bi rekli. Da se nadovežem na ovo što si rekao. Nadovežite se, Milane. Evo, hvala Ivanoviću. Pa baš ovo što je Andrija spomenuo, pravimo komercijalnu predstavu, ali predstava da nije dobra, ja ni ne znam šta to sad, to kad se kaže komercijalno u pozorištu. Ili si napravio dobru, kvalitetnu predstavu, ili si napravio lošu predstavu. Ili si napravio dobru komediju, a komedija podrazumeva, evo ovo što si ti rekao, da napraviš predstavu gde će ljudi da se smeju. Da li je predstava banalna i to najbolje govore upravo i ovaj podatak koji smo pomenuli da predstava dobija nagrade po festivalima, da mi dobijamo kao glumci nagrade. I kad se to sve spoji sa tri relativno popularna čoveka, ništa preterano, samo malo, to su sve preduslovi. To su sve... Ne, to što on nosi šahovsku tablu, to je druga priča. To je druga stvar. Tome ćemo tek da počnemo. To je u kombiju dok putujete da bacite partiju. Ja sam se tu malo ušlepo i... Dobro, to svi znaju, nije. A naravno, podlačiš šta sam. I to je preduslov da napraviš kvalitetnu stvar. Inače, da se vratim malo drugom, Pevaj brate 2, na nastavku. Živimo stvarno u vremenima, svi znamo, jako je teško, evo što Andrija reče malo pre, ljudi ne idu u pozorište. Ne zato što ga ne vole, ne zato što imaju neku averziju, nemaju para. I verujem, mi se suočavamo s tim svakodnevno na terenu, da je masa predstava, dobrih predstava, se ili otkazuju ili se igraju pred praznim salama. Pevaj brate je i dalje jedan fenomen, Pevaj brate 2, pogotovo što imamo opterećenje prvog dela koji je bio sjajan. Uspeli smo da napravimo podjednako kvalitetan, mnogi kažu, mnogi i bolji, i bolji deo, bolju predstavu i uspevamo i da punimo sale i dalje. Milane, kaži mi ti... Treba ja da kažem nešto. Da, tebe ću da pitam, koje su to najčudnija mesta i najmanja gde ste igrali? Zašto sam čuo da ti igraš po kosovskim enklavama? To je zanimljiva priča, ali stvarno jeste. To je samo slična je priča, samo da kažem šta je meni donela ova predstava PV Brate. Prvo što sam njih dvojicu upoznao i što smo postali dobri drugari. Drugo što sam, zahvaljujući predstavi PV Brate, bukvalno... Da, to je zato palju! Dobar je! Ne, ali... Nemoj da plaćam, vidi ga, odmah plaćam. Ajde, nemoj da plaćam. Ono te se oženi, on samo plaćam. Pa znam, znaš što ga žena tuče svako večer. Evo, poljubi ga i ti! Uvek ne, zagrbi ga, zagrbi ga. Poljubi ga i ti! Ono što je takođe bitno, upoznao sam svoju zemlju jako dobro.
Jer ne bi imao tu priliku sada i Vojvodinu i Srbiju. Ali svaki grad smo igrali po dva, tri puta, upoznao svoju zemlju, upoznao Makedoniju, Crnu Goru i malo propotovo po Evropi i svetu. Da nije bilo ove predstave, bukvalno... Dobro, mogu se zapustiti u nekoj turističkoj organizaciji, recimo. Pa znam, ali je lepše ovako kad radiš sve što voliš. Kad radiš sve što voliš, publika to voli. Nemojte tako. Vas dvojica trebali ste neku posebnu emisiju napraviti. A nije, znaš šta, ja i Andrej nešto nismo u fazonu, tako da sedimo da se grlimo, znaš to. Ali nema veze vas dvojica. Oni kako hoće. Oni su inače bolji drugari, međusobno nego što sam ja. Zgodni, grlili biste se, ali malo... Ali ja sam inače igrao sam predstavu gde u okolini Prizrena, Peći i Đakovice, gde ima po 7-8 kuća. To su obično neke... Izvini, samo da kažem. Prištinsko pozorište donelo, čiji je Milan član, donelo jednu odluku da odigraju na Kosovu predstave u mestu gde ima gde živi 5 Srba, 7 Srba, 8... Čekaj, liste, ja sam čuo negdje da ste igrali jednom samo za jednu ženu. Za jednu babu. Da, Petros, e, i otišli su u mesto gde živi samo jedna gospođa, starija jedna baka. I oni su igrali Ne očajavajte nikad Nušića, to je musical, predstava s pevanjem, igrali su samo za tu baku. I fantastična je stvar što je baka sedela, gled, to mi je priča Milan. A možeš sad da ga pustiš da on ispriča? Ali slušaj, ja volim to... Možeš ti da ispričaš, dobro, ajde. Slušaj. Ne, ne! Ne znam mu, brate, ne znam mu progovor. Zato što ja obožavam tu priču. Ajde, nema veze, ajde, I baka u jednom trenutku gleda baka. Posle 20 minuta, 25, baka se umorila više, ja sveke... Dobre, deco... Ne moš baka više da izdrži, hvala. Hvala, doviđenja. Inače, veliki pozdrav za Prištinsko pozorište i svaka im čast. Tako je, tako je, tako je. Milane, ja sam čuo da ste jednom prilikom igrali predstavu samo za jednu baku na Kosovu. Ali bi nam ispričao kada. Šalim se, ne. Mi smo se bavili malo analizom zašto ste vi napravili drugi deo ove predstave. I napisali nekih naših 10 razloga, ideja, pretpostavki zbog čega ste uradili Peve brate 2, pa ako se slažete, pogledamo. Može, kako da. Zato što tako imaju povod opet dođu kod Ivana Ivanovića. Zato što je to Kaliniću jedina šansa da ga žena pusti iz kuće. Zato što je Andreja Milošević uredio produkcija će biti fenomenalna. Zato što Milan Kalinić ima neke saobraćajne kazne da plati. Zato što posle Peve brate 1 nisu mogli da urade Peve brate 3. Nego, dva, normalno. Zato što je Milan Kalinić opet hteo da se oproba kao glumac. Stvarno jeste to. Zato što Andreja Milošević nije stigao da ispriča sve viceve iz 90-ih u prvom delu. Zato što su izgubili opkladu sa Batom Karadžićem. Tako je. Zato što Milan Kalinić nema posao. Tako je. I zato što i Milan Vasić treba zaradi neke pare. Pa nema da si. Pa moramo se malo. Ali gledaj. Niste prepostavljali, ali ste potpuno pogodili. Jel jesmo, a? Svih 10 razloga. Svih 10 smo pogodili. Osim ovaj 10 i tog ostate kod mene, to znate da uvijek možete. To sigurno nije bio razlog. Ali mene zanimaju i Andrini vicevi, znaš. Imam običaj ovde, kad god Andrija dođe u goste, a boga mi, evo, četvrti put. Boga mi, jeste. Kažem, jubilarni. Opet je. Znaš da prva tri mesta sve Crnogorci izuzimaju? Kako, šta? U gostovanjima. Tu sam ja negde. Tu si i ti, ti si jedini predstavljiv. Ali ti si jedan zaista od retkih Crnogoraca koji uspiju u Beogradu, moram ti reći. Svaka ti čast. Stvarno misliš da? Ti i ja to, znaš, to je. Koji su tvoji? Da, moji su. Dakle, svoji? Moji su Pivljani. Pivljani, e. Bravo. Znači, blizu Tadića si to. Pa, tu smo on, da. Tadić, ja i još dva akademika. Ja sam Milošević i mislim malo. Jel od ovih? Pa, malo, šta ćeš? Dobro, nemoj samo završiti pod lipom. Ne. Kad god dođeš u ovu emisiju, ispričaš neke urnebesne vice. I ja te molim da opet ispričaš. Jel on to sam smišlja, jel tako? Pa, mnoge smisli sam, ali znaju da ispriča. Andrija ima jednu fenomenalnu stvar. Da izuzetno glupe viceve ispriča tako da svako mora se smeje. Tako je, da. To je majstor. Ima jedan vic. Sede dva džeda, onako, pijana. U mojim vicima svi su pijani. To znam. Pijana i priđe ovako, jedan kaže. Sediš s tobom tolike godine. Pojma, ja nemam kako se zoveš stvarno ti. Kako se zoveš ti? Kaže ovaj drugi.
A za kada ti to treba? Moram da naglasim da je ovaj vic fenomenalan. Ovo nije glup vic. Ovo je, ne, ovo je fenomenalan. Ovo su retki trenuci kad ispriča fenomenalan vic. Ali imaš neki glup? Imam jedan glup vic, nevjerovatno glup. Daj. I to, moram predstaviti da sam ga ja smislio. Ajde. Upadne pijeni miš u more. I tone onako. I najđe oktopod. I gleda ga ovako i radi. Alu bre, majmune, jedan bre, šta ti je bre? Što me gledaš bi pijanduru, jedna malena bre? Šta hoćeš bre? Sam te zvao da dođeš ovde. Moš gore, vraća se gore bre, te prebijem sad ovde. Ti kicu u slomim bre. Što me gledaš bre? Što me gledaš? A miš ga gleda ovako, uzme ga za onaj papak, pipak. Ovako radi. 1-1-2-2, ti radi ovo, mamuti? Priznaj! I one... Priznaj, imaš malo transfer neprijatnosti. Pa ne, imao sam prvi put. Kad je prvi put pričao vicu emisiji, imao sam transfer neprijatnosti. Znaš, baš mi je bilo onako, a posao sam se navikao na njegove viceve. Imate, šta si pričao isto oro, ono, ide peške. A pričao svašta, ja znam si ti pričao kad ide tip ovaj ulicom i jede batak. Ne. I oglađe ovako kompletan i baci ovako na ulici. Jedna gospod je za, mislim gospodine, stvarno, da bacate na ulicu otpatke. On kaže, ovo nije otpatke, ovo je kokoške. Ne, slušaj, slušaj. Samo još jedan, moram za publiku, moram još jedan. Jesi ti pričao o Cigenu koji igra za reprezentaciju? To sam teo te zamolim da ispričaš. Pa to je pričao prošli put. Elu emisiji ili... Aj, Rom, da kažemo Rom. Ne, ne, čekaj, ne bre, pričao si u kafani, nisi pričao emisiji. Pa to, igra za reprezentaciju, centarfora. Centarfora. 90. minut. Mi treba da damo još jedan gol, idemo na svetsko prvenstvo. On je sam pred golmanom. Do njega je Pantelić. Samo da mu doda, samo da mu doda, ovaj daje gol i idemo. Međutim, ovaj šutira i promaši Cigu. I ovaj dođe do njega, što mi nisi dodo, bre, što mi nisi dodo? Ide za njim onako, što mi nisi dodo, bre, šta me gleda, bre, majmune, što mi nisi dodo, bre? Kaže Cigo, pa, dodo sam. Napušti se, ajde napušti, ajde izlazi napolje, izlazi napolje, izlazi napolje. Pa dobro, stavim. Pa dobro. Da si vidiš, ovo isto ti... Ovo isto Adrina, ovo isto on izmislio. Ovo je on izmislio. Znam da je on izmislio, pa nema šta meni ti jasno. Ja nisam ni izmislio, ni onaj kad dvojica čitaju novine. Ovo kaže... I vidiš šta se rešava u Indiju. Ovo kaže, šta? Otkinuli čoveku glavu mačetom. Znači, ovo stvarno morate slušati u kombiju stalno, a? Pa moraš ti da slušaš, pa nemoj, daj idemo dalje. Meni zanimljivo, ja sad slušam pa dve godine. Pa ti to možeš u montaži. Dobro, ajde vas pitam, nećemo mi ništa sečemo ovo, nekako. E, mogu da otpevaju ljudi nešto od sviraju? Čekaj, nemoj sada, sad će da sviraju, da vas pitam, ja nešto kažem. Ime, događaj, dobar, teo sam kod tebe da ga ispričam. Ajde, ispričaj ga. Samo da nisam ja u glavnoj ulozi. Nisi, ali stvarno istini događaj. Okolina Vranja. I sad tip koji se bavi, ima mlinove za brašno, ono, i Bodiroga se bavi time, znaš. I Bodiroga otišao 3 dana kod njega. I oni sad imali 2-3 dana to radili, završavali sve, ovaj, šta radi ovaj, šta radi ono, i prođe to. I ovaj, tamo iz okoline Vranja, kaže Bodirogi, molim te da te odvedem u kafanu, da idemo ti i ja malo. A ja kaže, ne, stvarno, ne idem po kafanama, ne bih ja. Molim te da idemo u kafanu, ti i ja da... Ne, stvarno, ne idem po kafanama, i Bodiroga ne ide. Ovo je nema pojma Bodiroga, Bodiroga. Kaže, ajde da idemo u kafanu. Dobro, kaže, ajde, ali stvarno ne idem po kafanu. Uđe oni u kafanu i dođe konvar, vidi Bodiroga i kao... O, kralju Bodiroga, gde si kralju, ovo ono... Ovo je čovjek iz Bračke banje što ga kaže... Kaže, gleda ga kao nije mu jasno što, od koga zna ove. Dođe drugi konobar kao, o, deki kralju, legendo, desi, treći, desi, Bodiroga kralju. I ovaj ga gleda iz Ranja i kaže, a ne ideš po kafane, a? Svi te konobari poznaju. Ma ne, imamo onaj dio za konobara, genijalna vid za konobara kad dolazi tip koji pita šta ćeš da jedeš.
On kaže, šta vam je najsvežije? On kaže, sve nam je sveže. Kaže, donesi mi jednu krpu iz kuhinju. Ali, to je malo... A, to je dug, već, bre. To je dug. Dobre, neće. Nećemo to. Pusti čoveka. E, stvarno nevjerovatno. Ma i to je emisija, oni mi ne daju. Iako ja kažem da pričam, pričam. Dobro, nek priča. Što ti vidi njega? Očekuj emisiju na televiziju. Pa baš je dug vi, dobro, ajde. Pa nemoj da si... Ajde, idi kući, majke. Prijetno. Stane si ga vidio kakav je on, brate. Ja sam vidim njega, nešto ga puca kompleks. Ljubi čelo kad si išao ni stepenice kao gistro. Da, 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 kao oni se poznaju. Ja sam mišljio tako treba. A? Ja sam mišljio tako treba. A to samo voditelji rade, već. Pa ja sam voditelj. Gdje si ti voditelj? Ne, brev, za j***ove, razumiješ, on kupio kosu, ovaj nema kosu. Kupio kosu, ovaj nema love da skupio. Pa da, pa to je to. Pa to je to. Ja ću ti dam lovu. Ja ću da ti platim, Buraziri. Ja ću da ti platim. Ja ne znam šta, ne, jesi ti provalio to, ti si imao ta iskustva vojiteljska, mislim, ti bio si uspešan vojitelj za razliku od njega, ali, znači, on ljubi čelo, on je namiči što si lepti mašno. Ne, veruj mi, on je uspešan vojitelj, a ne ja i ti. On je uspešan vojitelj. Ti si meni bio najbolji vojitelj. On, prijatelju, ne radi, prima platu, boli ga uvo. To sam mu ja završio kombinaciju, je li tako, evo, reci ljudima. Reci ljudima. Jesi bio... Hoćeš pričaš vic, molim. Nemoj sada, reci ljudima. Kaže ljudima. Jesi bio na budžetu dve godine ovde bez da si se slikao dva puta? Nije, slikao sam se. I nikad mi hvala nisi rekao. Bio sam samo kod tebe u ovoj emisiji 4-5 puta. Pa to, pa šta ću? Kad si već na platnom spisku, mogu te dovodim non stop. Pa znaš, pa kada bi došao za džabe? Pa znam. Ali više nisi na platnom spisku. Neću pričam s tobom. Dođe ti isto dole, Vranje. Što si ti probudio? Slušaj, ulazi. Dolazi ti po Vranje, ajde. Ajde. Konobar kaže konobar, izvolite, kaže, daćiš mi votku, ali bez limuna. Joj, odi, vraća se, kaže, izvini, nemamo limun, može bez nešto drugo. Idemo sad, voditelji glumci. Pošto svi veruju da glumci treba da vode neke emisije, a videli smo na raznim primjerima da to ne ispadne uvek srećno rešenje. Pa ima tu, znaš, svako se tu obrukao na svoj način. Andrija nije taj, on je krenuo putem bruke pa se vratio. Meni je palo na pamet koji bi voditelji možda mogli glumiti u nekoj predstavi. Pa smo uradili mini rubriku da vidimo ko bi mogo da glumi u kojoj predstavi, ako se slažete. Hvala, gospodine Divni, ste dođeći opet. Ajde se, ne slažemo istinu. A, dobro. Ivan Ivanović. DR. Da. Glavna uloga. Ognjen Amidžić. Pacijenca. Lažni car Šćepan Mali. Ruška Jakić. Znam što. Gospođica. Da je gospođica. Mogli ste bolje filmove da nađete. Milomir Marić, ovo su predstave, dečko. Sumnjivo lice. Sumnjivo lice, poznate. Suzana Mančić. Đavo, gospođice Jones. Čarobna frula. I karamela. Čarobna frula. Dobro. Pravimo kratku pauzu. Puštamo reklame. Pozivam sve gledalce da ostanu sa nama. Čeka nas fenomenalna rubrika Nauka javlja, koja se bavila fenomenom predstave Pevaj brate 2 i uopšte fenomenom ove trojice momaka. Vidjet ćete još jedan instant iz ove predstave, a za kraj će nam pevati Marijan Devil, jedan od svojih velikih hitova. Ostanite uz nas, gledajte uloške koji najbolje upijaju osvežavajuća gazirana pića, slatkiše i šta smo vam već spakovali u ovih 12 minuta, a naš će zabavljati bend Ane Štajduha. Ostanite sa nama, saznaćete gde sve nastupaju sa predstavom Pevaj brate 2. 28. Mladenovac, 20. marta Jagodina, 22. Zagreb, tu ste najbali, 29. Cirih. Kako izgleda bračni ležaj Milana Kalinića. Kalinić spava, ljudi moji, nakon 6 minuta. Ovo je za njega bračni ležaj. Ba da. I čućete novu pesmu Andrije Miloševića, uživo iz našeg studija. Sada pišem ti iz zatvora, stokomatora, čekam da me izruče. A hteo sam sa traktora da te zaprosim pa da mi rodiš unuče. Thank you.
Da vam kaže, znači, svaki put kad izvedete u pesmu Life, ona zvuči sve bolje i bolje. Ja, ko je ovo, sedmi ili deveti put? Ja ne mogu da setim, a? Peti. Peti put. Nemoj, pa nemoj, Ana, nemoj da me lažeš, molim te. Momci, se vratimo na razgovor. Naravno. Ima jedna stvar koju bih hteo da naglasim ovde. Vi verovatno to nećete, ali eto, ja hoću. Nekoliko puta ste igrali predstavu u humanitarne svrhe i dali ovaj novčani prilog za pomoć deci koje je trebalo lečenje i tako dalje. Čini mi se da ste jedni od retkih koji imaju tu praksu, što vjerojatno pokazuje da vam novac nije baš glavni razlog zašto radite ovo što radite. Pa nije, zato što ne bi ovaj uspeh bio ovoliki da je to samo zbog novca. Ovo je iz čiste ljubove ljubav. Sad, naravno, mi smo profesionalci, živimo od svoga posla. Dobro, normalno. To je naš posao i normalno je da morate da živite od toga. Što ste uspešniji, to vam je bolje. Odnosno, što više radite, više ćete i imati. A sad niko se od nas ovde neće obogatiti, ni ćemo biti neki milioneri. I tako da nam nije teško. Misliš na vas trojicu? Ma ne na nas trojicu, nego niko. Mislim, u smislu, ako radimo, evo, mi svi radimo pošteno, pravimo. No, mene trpaš isti kosa. Nemo Ivanović. Da, dobro, pričamo ozbiljno. Ali hoću samo da kažem da nam nije nikada bio problem da pomognemo ljudima u nevolji. I vidim da su sada svi se uključili i dosta se ljudi uključilo, što nije bilo praksa prije nekoliko godina. Da, što je dobro. Sada stvarno mnogo ljudi pomaže toj deci nesrećno, jer očigledno da mi još uvijek nismo snažni dovoljno ekonomski da možemo da pomažemo ljudima u nevolji. Nego se uvijek bavimo tako nekim sporednima. Pomognemo i tebi. Kako napreduje ovo skupljanje novca za tvoje novo presađivanje kose? Ne, ja to sve za džabe dobijem. Sve za džabe. Ti znaš da ja sve za džabe. Teo da me reci, kao došli smo kod tebe. Viš da pušta kosu, pogledaj ga, molim te. Da ti kažem, sve lepše i lepše izgleda. Pogledaj, molim. Ne znam što se. Ko austrijska šankerica. Ne znam što se. Da, tako je, da. Znači, Bite. Bite. Ja sam si kričim da ona fakti. I sold again. Ja kad koga sretnem nosi neku torbu za trening ili sa reketima za tenis. Koliko sati dnevno provodiš u treningu? Pa, igram tenis skoro svaki dan, to je tačno. Godinu i 9 meseci. Jel te stvarno to sad zanima? Stvarno me zanima. Igram tenis skoro svaki dan. Mnogo sam se primio na tenis. Jesi napredovao u igri? Dosta, dosta, baš dosta. I plus, naravno, i treniram. I treniraš teretanoju. Je li istina da si na castingu za Troju drugi deo? Da. Jeste, ali za jednog malo kepeca na dvoru. Ne, tu ulogu sam ja dobio. Da ti gledamo. Nemoj da se mešiš ovdje. Pa nećemo, da se bimo, mi smo ko vraći. Znaš kad ko trljaju one veliko kamenje, kad napadaju, pa ko... E, tu je Andrija glavni, tu je on za tu ulogu kamena. Kamen ili on ko trlja? Kamena, za ulogu kamena. Jer Andrija kad je dolazio ovdje, njega smo kotrljali do studija da stignemo. Je li istina da isto materijala potrošeno na tvoj prsluk i njegov pojas? Mislim da je isti materijal urađen. Milanče, ti, kaži mi... Kako se? Dobro. Ne, ti isto igraš tenis, ja se sećam ovo zadnji put kad ste dobio 9-2 na ovom humanitarnom turniru. Dobio ti Ivanović u tenisu. Pa je bilo tako? Pustio sam ga, tad si bio tek popularan. Jesam ja tebe pobedio? Da, ali ne tim rezultatom, ne veze. Dobro, 9-3, ajde. Neka bude, 9-0, brate. Bilo 6-0 za mene, da i onda si počeo plačeš, ja te pustio dva gema. Sledeći put, gospodin, igramo, ti si predao meč, brate, nisi došao. Nisam predao meč, ja sam došao, odrao tebe, ali imao sam zakazan neki roštelj, onda sam te pustio da ideš u četvrtfinale, ja sam ja morao košenje. Tako je. Neka bude da je tako, Ivane. Ivan Beš. Neka bude da je tako, Ivane. On igra, ja samo kad mogu. Ne, on igra godinu 9 mjeseci svaki dan, ja to već, to mi je malo jedna vrsta bolesti, ja to ne mogu, ali volim tenis, volim da igram i to je to. Koliko putujete, rekao bih, jako mnogo? Zavisi gde. Pa obišli ste cijelu Evropu, je li tako? Pa je, gde god se može, naravno, gde god nazovu u stvari. Ili jete sad u Kanadu, čuo sam nešto? Idemo sada, da. Idemo i u Kanadu, idemo, kad smo već kod inostranstva, idemo i u Cirih. Jeste polni i uvek poneste onaj papir? A, ili imate papir onaj? Ne, vidi, samo ti kažem. Htjeli bismo da te zamolimo, da snimiš reklamu za nas. Hoću kakvu, šta? Molim te, samo pročitaj ovo, ali pročitaj konos. Znaš ono, speaker... Izraženi. Kono Marija Karan u onoj reklami. Znaš ono? Kao barana. Samo me, samo imaš tako. Molim, evo. Ne mogu ja, jedan je barana. Ajde. Ali lepo, lepo, molim. To. Predstava Pevaj brate 2. 30. januara, Novi Sad, Hala Spence. 11. februara, Beograd, Dom sindikata. 12. februara, Prijepolje. 13. februara, Tivat. 14. februara, Podgorica, Kic Budo Tomović. Što je Kic Budo Tomović? Kic, karatista jedan. Fali ovo, fali ovo. Aj, samo čitaj. 15. februara, Bar. 16. februara, Bečići, Hotel Mediteran. 18. Niš, Dom vojske. 22. Toronto. 23. Vancouver. 26. Stara Pazova. 28. Mladenovac. 20. marta, Jagodina. 22. Zagreb, tu ste najbali. 29. Cirih.
Znaš kako si se ukopio kada znaš bilo? Tajda da. Gde smo najbolji? Zagrebu. U Zagrebu, da ti gledam. Sad jedno pitanje koje se ne odnosi na Milana Kalinića, nego se odnosi na vas dvojicu. Koga od vas dvojice devojke najviše spopadaju u backstage-u i to je? Pošto znam da Milanu devojke nikada ne prilaze. I kad mu priđe, on se gnuša. Pa Milana Vasića. Milana Vasić je tu taj naš eksponent. A mene vole ovako umetnički, njega vole fizički. Tebe kao seksualni objekat. Tako, vrlo kao seksualni objekat, njega iskorišćavaju, svašta mu rade, jašu ga kod divljeg ponija. Igraju se, prodeja. On priča u svoje ime, ali kao Milan u svoje ime. Nije, pa ja ovako kad vas pogledam, ja bih rekao zaista da tebe žene najviše vole. Da, pa najmršavio se iscrpio, nesretnik. Jeste on to... I sisale su mu život. Da. Nema toga, to backstage. Ovo je, bre. Ja sam čuo, meni rekla mi jedna devojka iz komšiluka da si na Facebooku da haraš. Znaš kako zovu, bre? Milan Vasić, oploditelj. Opa, vato! Prvi. Opa, vato! Troje ručice. Znaš što ja znam? Prvi zlikovac Facebooka. Prvi zlikovac Facebooka. Prvi zlikovac. A da kaži mi, jel... A ne... Samo ga ne dirajte. Samo ga ne dirajte. Ne, nije, nego spavaš sa ženama i van Facebooka ili samo na Facebooku. Ne spavam je uopšte, bre. Uopšte nije. Ima vesanicu. On je budan cijelu noć, zato što žene vole. Znaš sam ja Kalinića video kad mu prišla jedna lepa devojka, on ima jednu baterijsku lampu, osvetli burmu ovako i u oči joj udari onaj... Da, ima je on to. Da znaš. Nevjerovatno ti. Jeste spremni da vidite rubriku Nauka javlja? Pa ne, ali ajte. Ja imam jednog naučnika koji radi za mene. Ovo su njegovi stavovi, nemaju nikakve veze sa mnom i sa uređivačkom politikom ove televizije i ove emisije. Znači, najavio se sad vređanje nekom. Ajde, pogledajte, otkud znam. Naučno smo obradili predstavu Pevaj, brate, 2 i došli do sledećih zapažanja. Detaljnom analizom ustanovili smo da će se Pevaj, brate, 2 igrati sa velikim uspehom ceo januar, a da se u februaru počinje sa Pevaj, brate, 3. Pevaj, brate, 4 možemo očekivati u martu, kako bi sve bilo spremno za Pevaj, brate, 5 i 6 u aprilu i maju. Jun, juli, avgust će naravno biti rezervisani za letnje specijale Pevaj, brate, 7, 8 i 9. Letnji specijali će naravno biti sve isto kao i do sad, samo što će napolju biti leto. Dalje, prema našem istraživanju, nastavak predstave Pevaj, brate, se zove Pevaj, brate, 2, jer je naziv Mora i Kalinić od nečeg da živi preopširan. Inače, odličnom rolom u Pevaj, brate, 2, Andrija Milošević je zapušio usta zlim jezicima koji tvrde da je uvek kao banja. I pokazao da naravno da nije uvek kao banja, nego samo kad glumi. Jedna od najvećih novina je što u drugom delu igra i mladi glumac Milan Vasić. Jedno je sigurno, ko nije gledao prvi deo, a ne stigne da pogleda ni drugi, jednostavno će obožavati predstavu. Za veče sa Ivanom Ivanovićem, Nauka javlja. I momci, među nama, ako ovo gledate, plaćeno mi je da ovo sve ispričam. Meni lično je to omiljena gdje predstavlja. Moram, samo izvini. Vasić nije shvatio šalom na njegov račun, da mu objasnim se. Ajde, objasnim. Rekao je u Pevaj, brate, novina što u Pevaj, brate, 2 igra i Milan Vasić. Kao u prvom delu si neprimetan bio, nisi igrao. Razumeš to, mala igra ne igra. Imamo im da putu do kuće. Ali dobro, imamo i sad neka putovanja duga. Objasnit ćemo mu sve ništa. Da, sa pozitivne strane. Igraš u drugom delu, boli to. Da, boli to. To ti je najbolja. Samo sredstvo s tim dečkom kasnije. Oploditelju sa Facebooka. Jel može? Može dalje. Kažite mi, ta vaša putovanja, jel pevate dok putujete u kombiju? Ili vam je pevanja preko vrata? Ja stalno nešto pevam, izmišljam neke gluposti. Spava. Ljudi moji, ovo je za njega bračni ležaj. Ba, da. On može da se skupi gde god hoćeš, bukvalno, i da zaspije tu životu, svom nisam vidio. A godine, da. Pritom nosi svuda opremu za sport neki, gde god odemo, on nađe teretanu i to je prosto nevjerojatno. Da ti kažem nešto, svako ko ima malu decu, zna da je svaki trenutak dragocen da se... Meni u stvari dođu putovanja, veruj mi, ja jedno čekam da se odmorim. Pa ti uspije. Ti u stvari igraš predstavu da bi otišao od kuće. Da, eto, to ste recimo taj razlog ste mogli da... Samo ste opoznali tvoju suprugu, ovo je sve show business. Mislim, nema to. Ne, ne, zna i ona to, pa zna i ona to. Ne misli ona ozbiljno. Zna i ona, kaže, mučeniče, jedva čekam da odeš negde. Sad, dalje to zbog mene jedva čeka da se ja odmorim ili... Ko zna šta? Mislim da je najbolje da o tome ne razmišljaš. Znaš, da. Jer on tako razmišlja, znaš, pa tako, ti samo spavaj, boli tu. Ti budi odmah. Koja je najčudnija teretana u kojoj si bio u Srbiji ili u inostranstvu?
Najčudnija teretana. Da li ti se desilo? Pa ja teretanu napravim gde hoćeš. Recimo, često su mi hotelske sobe teretana. Ali znaš kakav trening znam da napravim u maloj... Dobro, čuo sam otrči ispod kreveta, to radim i ja. Nego, šta još imaš? Pa znaš koliko mi treba dok se popnem na krevet. Svako spavanje je meni trening, znaš koji? Da, pa jesmo. A gde god odem, on pojede dušak. A šta je? Jel se hraniš zdravo? Pred letom malo. Malo. To su čisto neki kompleksi Ivana. Ti kažem što on kaže bolest. Ja se slažem s ti. Ja sam, to je dosta bolesto što ja radim. Ali eto, pred leto volim malo pazim šta jedem kao da bi izgledao nešto. Da naplašim. Ali pazi kako kaže, kao da bi izgledao. Da bi izgledao nešto. Znaš ti kako on ide u ulicu? Ne, pa ja to sad i pričam. Ja ne znam kako on ide, kako ne udarim nešto. On samo gleda u izloge kako izgleda. Sad se moramo pomeramo gledalo ovdje. Ja pričam da to radim zato što kao... Ali ja priznajem, to je bolest. Da, jel voliš tebe malo da gledaš tako gleda u... Pa vidi ga gde sedi. Ali samo gledaj. Imaš izazov. Samo kad radim nešto. Na primjer, kad perem zube i to i... Onda se gledaš malo kao... Kako ti se trese telo i to. Znaš vam, radim... Ovako. Opa, a? Ne, nisam to očekivao. Ne, ali si gledao si slike, ono nešto. Šta si ono bio? U, sliku se ono u gaćama za one preparate. Ne, u gaćama za neke preparate. Jeste, jeste. Ne znam što opet. Ja, vidio sam ja to na internetu, sam našao to. Lažna skromnost. A znaš šta mi je... Sve izreckano ovako. Mi se sreli na Marakani, gde si, brate, a on ovako diže majicu i ovako kaže, vidi kakav sam kao Brad Pitt u Troju. Odmah pokazuje trbušnjake na stadionu, znaš. Ne znam, brate, vi stvarno o meni pričate. Znaš ko ima jedini bolje trbušnjake od tebe, Katarina Radivojević? A, ne zazim. Sad sam vidio ovo tvoje lice zvuči poznato. Šta ste radili? Ništa. Imamo još jedan insert iz... Imamo još jedan insert iz predstave, ako se slažeš ti pogledu. Može? Može. Ajde. Ne da neću na engleskom da im pevam, nego imam na ćirilici da im pevam. U desetecu! Imam na glagoljici da im pevam. Mada ovo je moj deo. Možda bi ih dobro zvučao na... Šta si rekao? Prvi deo, moj. Možda bi dobro zvučao na engleskom jeziku, ako ga malo... Mislim, možda i kraj posle... Mada si malo... Samo prvi deo, onaj Bože mi ni čuda velikoga kad se šćaše po zemlji Srbi, ono malo, Evo, ja mogu da pokažem, evo, da mi samo, evo, Oh my god, great miracle, ven da šćaše my country od Srbija, bre! Ovdje se vidi da si išao na folklor 5 godina, baš imaš pokrete, ono sve. Koraci, kolaki, oblaci, što bi rekao Bajaga. Dajte ponovimo još jednom, dakle, Novi Sad nam prvi dolazi, tako? Novi Sad dolazi 30. januara, Spence. I 11. posloga dolazi Dom sindikata, 11. februara, dođite da pogledate, dođite da vidite nikada boljeg Milana Kalinića. Sigurno, posebno u ovom drugom delu je stvarno odličan. Vasić, sjajan. Sjajan. Mlad, perspektivan. Ajde, tako, dođite vidite i mene, ja sam ingeniozan. Ali mislim da će predstav zaista se dopadne. Dobro, ja mogu da kažem samo ovako, da ste vas trojica najdraži gosti koji imam u ovom šovu, zato što ja kao voditelj nemam šta da radim kada vi dođete. Vi to sve to tako lepo obojite, uživao sam prošli put, uživao sam i sada. Veliko mi zadovoljstvo, zaista vas puno volim i želim vam sve najbolje u karijeri, u privatnom životu i nadam se da se vidimo... Ima još jedna emisija kad nema, recimo Milojko Pantić kad je tu isto. Ne, bila je odlična emisija, odlična emisija. Fenomenalna! Ne, ali bio je iskren. Ima takve gosti koji dođu i ti... Ja ne moram ništa da radim, da, jeste. Ne, ali zaista vas trojica onako bojite nekom lepom bojom. A čekaj, Milojko, priži mi malo. Šali se. Dragi moj Ivane Ivanović, što bi rekao Max Weber, čuveni sociolog, na gol Hrvatske, to je bio njegov komentar. Za kraj ćemo slušati Marijana Devila, on će nam izvesti jednu pesmu. Ma daj, nemoj. Pre toga imamo rubriku Stigla me pošta, a ti, dok traje rubrika Stigla me pošta, smisli par pitanja da pitaš Marijana. Znam da između vas dvojice postoji neka blaga
netrpeljivost, ako to možemo tako da nazovemo. Pa moramo da ga slušamo, stvarno. Pa ne, vi ne morate da ga slušate. Šta vi stvarno slušate od muzike? I poslednje pitanje. Privatno, što slušate? Ja svašta slušam. Ja sam stvarno svašta slušam. Jes, svaštar. I sva isto, svaštar. Dobro. Ja imam za vas karte za Deep Purple, ako je to okej. U, super! Oni imaju koncert 18. februara u Beogradu. Pa evo, za svakog od vas po dve karte, izvolite. Hvala, hvala, majstore! Uzimam. Pola Beogradske arene je već prodato. A, obavezno, super. Tako da, to vam je poklončić od mene za ovo gostovanje. Mislim da ste svi dobili ložu, ali ajde se. Ovo, fan pit, ovo, super. Zadnja loža. Zadnja loža. Primicač ste dobili. Ja sam predan. Gledamo rubriku Stigle me pošto, okej? Može. Krećemo od mesta broj 5. Ovo je test iz engleskog. I sad ide gore C kao cow, beard, cat, dog, fuck. Umesto duck i fish na kraju. Ja, pa lepo. Jedna greškica se potkrala. Mesto broj 4, vraćamo mačke. A šta si izbacio mačke jedno vreme? Bilo, mesec danas sam bio zabranio mačke. Što? A bilo mi dobro. Moja emisija, mogu raditi što hoću. Vidi, vidi ti to, molim. A pa sad kad je provale? Joj, vidi! Nisam ja! Je li ovako, čovjek? Kako te on je jedan? Ne, imam na kecu nešto što meni lično se mnogo dopada. Mesto broj 3, geto u Americi. Četka da... Ja umra! Dalje ovo moguće. Na drugo mesto domaći klip Angry Birds na srpski način. Bože. Angry Birds, ja vidi ovo. Znači se, a vidite kako koka leti sa najbliž. Cepnu u glavu sad ovo. Jeste spremni? Pazi šta radi. Dalje moguće ovo. Sve okej. Sve okej. Pa Ivane! Pa Ivane! Ej, ali sad ćete da vidite ko je na prvom mestu. Mali, apsolutni genije, budući Schumacher. Gledajte. Jao, i nesam se. Man, parking bar. I did, nice job. Pomenički video poslala je Stevka Bolić iz Beograda i ona je dobila Maserati sat. Naravno, sestra je tetke. Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wc.ivanom@prva.rs. Za kraj slušamo Marijana Devila. Timu postavi 3 pitanja. Ja vas puno volim i već se sada radujem našem sledećem susretu. Želim raspravljati svaku predstavu koju budete igrali kad god, gde god. Hvala. Pitao bih Marijana, je li mu pesma glupa kao i sve ostale? Mrš. A kad ti svi kažu da ti je to što radiš stvarno katastrofalno i kada vidiš nas koji smo zaista, bavimo se jednom umjetnošću, bavimo se pozorištem i tako dalje, je li ti nekad loše, se osjećaš nekad onako bljak što si takva seljačina? Iće da mi kažeš što je dobro, što nije. Publika videla me jedino. Izvini, molim. Ali ne možeš ti drugačije da očekuješ nešto da ti odgovori ovakav balkanoid. Ali mogu ti samo, stvarno podsjećate vas dvojica? Ma nemoj ti da dolivaš sada. Pa nije li liče, stvarno? Sad ti kažem jednu stvar. Samo ti kažem, veliki umetniče. Poljubi me u dupe. Molim vas. Marijan Devil za kraj sljedećeg petka 21 i 15 sveta s Ivanom Ivanovićem na TV Prva. Laku noć, prijetno. I samo za vas, Marijan Devil Devila! Ti si bila moja malena i sengalena, a ja sam bio tvoj miš. I jednom ti predložio da se složimo i da se vratimo u Niš. A nismo stigli ni...
švabama u noć. Ja sam poslom sad u Minhenu i Boga pitam, hoćeš li mi doć? Moj život, Gruzija, ti bogato udata, a ja Gruzija. Moj život, Tadžikistan, ti sve imaš, a ja ni za mali stan. Sve čiste švajcarske, a ja sam bio azilant. Dugo mi je pala trepalo, dok sam shvatio da si tolerant. Sada pišem ti iz zatvora, stokomatora, čekam da me izruče. A hteo sam sa traktora, da te zaprosim, pa da mi rodiš unuče. Moj život, Gruzija. Kretninu u centru.